Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo da razgovaramo jednostavno o životu, ali i o književnosti, ali i o životu koji je u književnosti. I moj gost večeras je pisac Igor Marojević, koga sam ja upoznala 2008. godine i od tada je postao definitivno jedan od mojih najomiljenijih domaćih pisaca. I jako za njega pričaju da je arogantan i nepristupačan, ja bih samo rekla drugačije. Igore, dobro mi je došao. Hvala Marina, tu smo. Tina, ali... Tina Marinina. Isto je to. Da, ja brkam Tina, Tina je istina, Tina je Marinina i onda ja ponekad, kako kažem, napravim lapsus te vrste. Sviđa mi se to sa istinom, da. Da, pa ne, Tina je istina, je a Marina je i poleđina istine i onda nije lako, već filozofski dolazimo s tobom do nekih... Kako da kažem, u startu već počeo od toga nomen est omen, dolazimo do komplikacija ja s tobom i ti definitivno ne možeš biti... I ta sinteza je potpuno opravdana. Ne možeš biti jednostavan slučaj, a mislim slučaj govoreno kolokvijalno, ali eto, ako kažem Marina, to nije tek tako. Apsolutno se slažem. Ja sam za ljude me znaju ovi na Facebooku kao Tina Marinina, da, a to je prijatelji... onaj zbun, ali ovaj, naravno, Tina je prijatelji kao istina. Slažem se. Je li tako? Evo, ja bih te odmah pitala na početku. Mi živimo u nekom čudnom vremenu, ne samo sad u ovom vremenskom trenutku, nego u poslednjih godina gde se apsolutno ne misli. Sada ljudi poput tebe koji stvarno govore ono što misle su često u problemu. E sad, koliko to tebi... ovako, odmaže prosto u životu, u poslu, ti si neko ko definitivno nema problem sa tim, čak i da napustiš emisiju. Mislim, nadam se da danas nećeš. Ne, to kod tebe ipak ne bi moglo. Ipak smo upazali. Ne bi moglo kod tebe to da se desi. Osim toga, već smo radili emisije na raznim televizijama da, i tako i sve je nekako što je malo. Čak je bilo i nekih VIP-ova koji nisu smeli da dođu, ako sjećaš u jednu emisiju. Sjeća se. Da. 2012. Tako je. Generalno, uvijek je teško bilo govoriti istinu, naročito sa pozicije da čovjek ne zastupa jednu ideologiju određenu. Znači da čovjek može da dozvoli sebi da bude, na primjer, pro-evropski u smislu Evropske unije, ali da kritikuje jako puno osuda Haškog tribunala. Tu već dolazimo do toga da ljudi ovde uglavnom imaju pakete mišljenja. Znači, ili su sve krivi stranci i Slovenci i Hrvati i mi ništa nismo krivi, baš ništa nismo loše napravili, ili smo pak mi neko koji je kriv za sve, za ono što smo uradili, za ono što nisu uradili, za ono što su nama uradili, da se to ne računa. Znači, to su pakete mišljenja. Ja ne mogu da se složim prosto ni sa jednim, ni sa drugim. Već počeo od toga je vrlo veliki problem iznositi istinu, jer prosto čovjek onda nema saveznika. Jer su uglavnom ljudi blokovski. Čak ja imam prijatelje s desna ili s leva, nebitno, koji dođu i kažu to si u pravu, ali nemoj, nije poželjno. Ja nemam taj problem. Ja nisam u strukturama, bez obzira kažeš da sam arogantan, stvarno ne znam zašto. Možda ne zato znam što svi u opisu to koriste. Kada pišu tebi, vidim i na mrežama i u časopisima. Da, često je. Kontraverzan. Čak koriste reč kontraverzan, što je još ajde, ovako čudno. Ajde, manje više to, razumijem. To je zato što neki misle ovako, neki onako. Ali... to je možda zato što prosto nisam u strukturama, što sam samostalan i što je to verovatno velika drskost danas. Znači, mora se čovek ušančiti u neku infrastrukturu, ali meni nije udobno ni u jednoj. I to govorim pored toga što sam imao zaista korektnu saradnju sa, na primjer, Lagunom, sa nekim drugim izdavačima, sa, ne znam, i novinama sam radio. Gledao sam uvijek da bude korektna saradnja, ali zaista meni se najviše sviđa da budem taj freelancer, koliko god to bilo nepopularno, već je to problem. Gledamo sada šta se dešava s ovim ljudima koji imaju neke prihode iz inostranstva, pa nisu oporezovani, pa im preti petogodišnje retroaktivno oporezovanje. Već je to. Znači, freelancer je problem. Ja bi to sveo na problem freelancera kao takvog u jednom kolektivističkom društvu, pri čemu srpsko društvo naravno da nije jedino ili srbijansko, kako bi se reklo, nije jedino kolektivističko društvo, ali to jeste definitivno sve veći problem. Osim toga, naročito ako imamo u vidu što se dešava sa ovom pandemijom i
šta su stvarni razlozi ove pandemije, ja definitivno mislim da nisu samo zdravstveni. E sad, je li pamet ili, kako bih rekla, ili hrabrost danas govoriti istinu ili čak to spada u neki domen gluposti u ovom vremenu? Pa dobro, ne. Uvek će se naći neko koji je štreberski i koji će reći da je to glupost. I to jeste u delu percepcije. Ja te pitam, jer postoje ta tri aspekta. Jeste, naravno. Naravno da to može stumačiti kao glupost. Sad, uglavnom su ljudi koji su štreberi i oni koji nisu imali autentičnu misao u toku čitavog života. Ni jedno jedino. Po meni su oni glupi, po njima sam ja glup, ili ljudi kao što sam ja, ili ljudi na koje sam ja nalik. Znači, postoji to. Hrabrost, ali nije tolika. Zašto? Zato što je kultura izgubila na ceni. Nažalost, kad je književnost bila bitna, to jest književnost je bila bitna onda kada su pisce slali u konclogore, u logore, pod zemlju. Ona je od nekog trenutka postala satelitski podupirač ideologije, ako ne i dnevne politike. I sad, neki pisac koji, na primjer, štrči tu, on ne može da ustalasa onoliko koji je nekada mogao. Tako da to nije ni tolika hrabrost nužno. Hrabrost je samo u smislu da čovek mora uvek da odbija neke ponude koje bi ga nekako učinile bližim drugima u toj nekoj poželjnoj uravnilovci. A meni se dopala jedna ovako tvoja rečenica koju si postavio na društvenoj mreži koja kaže ljudi, kraj je sveta, hteli mi to da priznamo ili ne. Ja bih rekla po nedostatku empatije. Da. Najpre po tome se vidi, a onda i po raznim, po raznom linčovanju određenih ljudi. Pre svega po nedostatku empatije i pre svega, sve to dugo pripremano. Znači, ja uopšte nisam teoretičar zavere, a govorim ovako. Znači, ne, to je prosto realnost, nema tu šta. Pa, plašim se da je to postalo realnost. Znači, neko ko je, recimo, pratio spomenuta politička zbivanja, pa posle toga i naša politička zbivanja mogu i da primeti da je moral nestao uopšte iz javnog govora čak i kao obzir. Da ne govorimo o zaista nekom produbljivanju pitanja morala, moralnih pitanja prilikom donošenja odluka. To je 90-ih nestalo u spoljnoj politici američkoj pre svega, a zatim naravno pošto je Amerika glavna svetska država po mnogim pitanjima, onda taj neki sistem vrednosti se diktira i prenosi i na druge države. Znači, prvo, pre svega, ako je moral nestao kao elementarni obzir iz političkih govora, onda je normalno da ljudi postanu pragmatični. Nažalost, onda internet koji je trebalo da omogući, to je bila prilika za novo prosvjetiteljstvo koje nije sprovedeno zbog istih razloga, zbog kojih sada ne može da se sprovede ni posredstvom interneta, bez obzira na ogromnu količinu informacija koja je postala dostupna preko interneta, nus pojave su opet pobedile. Ljudi su skloni tome. Međutim, posle toliko grešaka ljudskog roda, u globalu i u lokalu, plašim se da više nemamo rezervnih opcija i da sada idemo zaista prema kraju. Osim toga, mi još nismo vidjeli šta je zlo. Po meni je zlo pravo nastaje onog trenutka kada veštačka inteligencija prestane da izađe iz eksperimentalne forme i kad budu pušteni u promet svi ti samovozni automobili, svi ti roboti, samo je dovoljno da neki pametnjaković pogrešno, to jest namerno pogrešno neki softver preusmeri protiv ljudi i mi ćemo vidjeti šta, znači, ako to doživimo, možda nećemo, mislim, na ovu moju generaciju, ti si mlađa, naravno, ti ćeš, bojim se, doživjeti to, ja možda i neću, možda i hoću, vidjet ćemo, ali mislim da prosto ne mogu biti optimista, mogu biti optimista u pogledu individualnog rada i onog što preporučujem ljudima. Da svako ima svoj mikrosvet, u stvari da to bude neka odbrana. Pa ne samo to, to je osnovno, da. Ali šta dalje, kako držati taj mikrosvet? Dan traje 24 sata, naravno, sad sam rekao opšte mesto, ali teško je... Introvertima nije teško. Da, introvertima je lakše.
Znači, ali ako neko nije izvorno introvertan, pri čemu ne treba brkati neku substancijalnu introvertnost sa nekom prisilnom ekstrovertnošću zbog posla. To je nešto na što se mora pristati u nekom delu. E, ali čovjek mora da, kako da dan ispuni čovjek koji odluči da ide dalje i da se ne bazira na sve što se dešava. Po mom mišljenju, svako treba sebi da obezbedi minimalnu uzlaznu putanju, makar od 0-1% na nekom nivou, da radi na sebi, da se obrazuje i da pre svega bude strpljiv i da ne pada u paniku i u histeriju, a histerija na grčkom znači materica. Nešto muškarci koji upadnu u histeriju, pa sad, ja, mislim, ajde da ne izvodim šta sve može s takim muškarcima se radi. Najtužniji prizor, ovaj muškarac koji kuka. Histerija, da, ne histerija, situaciji. Histerija, znači to je nešto što čovjek ne sme sebi, meni je jako žao, ali ja dobijam bezbroj poruka od bliskih ili relativno bliskih ljudi koji kažu, a imaju recimo 40-ak, 50-ak godina, znači vrlo su zreli ljudi, kažu, neću više ovako da živim, hoću da putujem, hoću da pevam, igram i šta ja znam, no, ne može. Ne može. Znači, moraš naći sad i trenutak. To je ono, putuje neko vozom, putovanje traje 8 sati i neko prazne glave će sve vreme da zeva i da kuka kako mu je dosadno i pokuša da zaspi. I ne smeti da uzme ni čak ni tablete za spavanje. A neko ko uzme knjigu da čita, njemu će to prođe ovako, ako je knjiga dobra. E, o tome se radi. Treba biti na strani, knjiga je ovde čisto metafora, znači, treba se uposlati nečim konstruktivnim. Ne, naravno, kad mislim na konstruktivno, ne mislim na ove realitijevi, ove sve gluposti. Ja inače nemam televizor, ja savjetujem svakome da slomi televizor da ga baci. Ako neko želi neke informacije, da, može da nađe na internetu, birano, preko ljudi od poverenja, tačan link, samo toliko da gleda, znači sve reklame, sve što je ostalo, to je sve mentalna opasnost. E sad u ovoj opštoj devalvaciji moralnih vrednosti ima ljudi koji, recimo, kojima nedostaje neko vreme kada smo na televiziji gledali naučni program, recimo na nacionalnoj televiziji, sad to više, nažalost, nema, ljudi ne mogu da se edukuju i tačno je da jeste televizija ta koja treba da edukuje, naravno već stanovništvo. Trebalo bi. Znači ovo je uzročno-posledična veza. Trebalo bi. Trebalo bi, da. Što, recimo, korektan ovaj kulturni dnevnik, što ima ponešto na hoćete, iako ja nisam nešto pristalica vlasti, ja moram reći da je taj državni servis ipak i dalje... Dobrimo, ona emisija neki... Trezor, ako se sećaš, ona je sjajna, imate stare emisije koje su nekad bile. Vade neke lepe stvari i zanimljive, pa ako već neko gleda televiziju, eto, ima ponešto, ne kažem ja. Ja sam prosto izbacio televizor i sam zbog svog temperamenta, jer računam da tu ima recimo 5-10% pozitivnih stvari, da se to onda ne isplati u odnosu na sve nuspojave. Jer vrebaju reklame, vrebaju razne kriptoporuke, to je ludilo što se dešava danas s medijima i kako se vešto plasiraju neke poruke iz drugog plana. Ja želim to da apsolutno izbjegnem, osim ako to proučavam zbog nečega. Mi smo razgovarali i pre emisije da je negde kultura, pa ajde sad da kažem juže ovako književnost, jesu neke umetnosti koje su stradale u ovoj čitavoj situaciji koja nas je snašla od marta. Dobro, književnost možda i najmanje. Ali evo, ovo je sad idealno povod da se vratimo. Ti si od 1997. godine pisac, koliko se ja sećam kako dobro pamtim. Tako je. I nekako nisi podlegao komercijalizaciji, to je ono što se meni dopada nijednog trenutka i negde pisao si, zato što si imao potrebu da pišeš, a ne namenski zbog, ne znam, zato što je neko naručio ili je sad u tom trenutku aktuelna neka tema. A ja prosto napravio malu retrospektivu. Evo, kako to danas izgleda. Pa evo, vidiš... Danas svako može da piše, u stvari, to je... Da, da, to je interesantno. Ti si bila na toj promociji, sećam se dobro, to je bilo jednom... Da li je bio... Galerija 34, zvala u Tišnjaru, misliš na to? Ne, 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 to, ne, ne. Mislim na promociju 2014. Beogradanki, da, ti si bila, sećam se tačno, imam i fotku. To bio onaj jazz klub, čini mi se tako nešto. Tako, Blues Jazz Klub, jeste pivnica. E, ja 2015. imam šansu da krenem komercijalnim putem, jer ta knjiga priča o Beograđanke, to je jedini moj hit, ono što bi se reklo hit u smislu... Pa i bilo je ljudi nenormalno mnogo, ja. Da, ali petocifren broj ljudi kupi tu knjigu. Da, da, da. Doduše, ja mislim da je to zbog lagunine moćne mašinere i na prvom mjestu, na drugom mjestu zbog korica i naslova.
Ja sam imao zaista šansu 2015. da krenem tim putem komercijalne. Meni je traženo da napišem prave Beograđanke kao nastavak. Ja nisam bio zadovoljan tim tekstom. Imao sam nabačenu loptu i prazan gol. Otprilike, samo je trebalo bilo šta da istovarim pod naslovom prave Beograđanke, kao nastavak Beograđanke u bilo kojoj formi, ali ja sam, kad sam vidio da bih morao, ako krenem tim tempom, jer sam ja tad radio, recimo, u Laguni i kao urednik, imao sam niz aktivnosti, znači, ja sam vidio da ću ja morati da odustanem od supstancijalnog bavljenja književnošću, da ću morati da radim po narudžbi. Ja okej, ja cenim narudžbe i sve to plemenito, ali ja sam prosto propustio tu šansu i umjesto 2015. objavio sam roman prave Beograđanke 2017. i to ne kao nastavak Beograđanke, znači M je izlapila ta veza sa Beograđankama kao jedinim mojim hitom, M nisam to uradio na način na koji bi bio najkorisniji za neku širu publiku. Tako da sam ja odustao tada. Tada sam odustao od prilike da budem bestseller pisac i zaista me interesuje ono što moram da kažem, supstanca onoga što moram da kažem. Kao što sam 30 godina već znao, čak i kad nisam znao pisac, znao sam da ću morati da na neki način progovorim o Jasenovcu, jer me ta tema opsedala od 1991. sa otvaranjem višestranačja. Eto, evo, ti si pomenuo, ja sam zapravo htjela to da te pitam, to jeste aktualno. Ja moram prosto o tome. Ja moram o tome da u jednom trenutku moram, eto, COVID mi je pomagao u tom smislu da bio je prvo prinudni lockdown, zatim sam ja izabrao lockdown. Navikao sam se na taj lockdown. Ja sam manje više, kao što ti kažeš, što su individualci uglavnom u lockdownu, i ovako, što ti kažeš, sretan si kad ideš, kad se vraćaš kući. E, to je taj željeni lockdown. E sad imaš i prinudni, pa imaš i željeni, pa to spoje ta dva lockdowna ili ostane taj, onaj koji je čovjek izabrao. I umjesto da, sad, kako može čovjek da se postavi prema pandemiji, prema NATO bombardovanju, prema ratu, prema ovom. Može histerički i panično, to smo otpisali, jel? Može autodestruktivno, ja bi to otpisao. Ja sam imao epizode u mladosti autodestrukcije, to je seksi, ali nema tu substance. Ili može konstruktivno, a to je produbiti ono što si već u svom životu, znači produbiš onu neku individualističku substancijalnost, ostaneš više kod kuće i radiš nešto. Neko može da sprema stan i to je neka vrsta umetnosti. Ili da kuva, da, naravno. Tako je, ima tu umetnost. Ja sam izabrao da jednostavno ono što si ti rekla, gomilo sam, sad, pre emisije si mi rekla to, ja sam gomilao građu i meni se ta građa nacrtala kako treba da bude formirana. Čisto ako je nekome čudno zašto u tako kratkom roku ove se pojavljuju knjige, upravo zato. Znaš o čemu se radi? Radi se o tome da to kad čuješ nekoga ne treba žuriti, ne treba pisati knjige brzo. Šta to znači? I ko to kaže? Neka profesorica u srednjoj školi koja se bavi pisanjem kao hobijem, jel? Ili neki pisac koji prosto se pojavi jednom u 3-4 godine jer mu nije zgodno i onda on istovaruje neke parametre. Ne mogu parametri za hobiste da važe za ljudi koji su profesionalni u tome jer se zaista ne bi bavio ničim, a da ne bi bilo književnost. Čitavog dana ušta, ja računam da je pisanje i ono pasivno pisanje u smislu idem u kafić da slušam razgovore, idem da postavljam pod pitanja, tražim građu. Naravno, to je sve pisanje. Šta ću ja zapisati i iskoristiti, to je drugo pitanje, da li ću imati kontekst. Ali to je sve bavljenje. Bavljenje također, ja i prevodim, ali sve to nekako sastavni deo te jedne te iste priče. Ja udahnjujem tim prevodima koje radim, trenutno za jednu malu izdavačku kuću Rio Magnus. Udahnjujem i svoj stil, to je sve provera. Kako sada, kad prevodiš nekog španskog pisca, znači, kakav ćeš, da li ćeš svoj stil, da li ćeš da odustaneš od svog stila, da li ćeš verno da prevedeš i šta to znači, s obzirom su jezici različiti itd. Tako da ne mogu, poenta je, sad možemo o tome, ja mogu sad o tome 5 sati te pričam, ali poenta je da sažmem. Ali što nemamo vremena. Nemamo vremena. Ali bit će prilike, naravno. Da sažmem, znači, ja se bavim samo time. I uopšte ne pristajem na neka merila koju stvaraju hobisti.
Da, dobro, to je odlično. A ovde je hobizam, vidimo to iz po sastavu. U raznim oblastima, ne samo u književnosti. Pazi, pa pogledamo mi sastav Ninovog žireja, ja sam u tom bojkotu, ali neću uopšte da pričam nešto sad specijalno o tome, osim ako ne bude spontano, ali tu su hobisti sede u žiriju. Htjela sam i da te pitam svakako za nagrade, književne nagrade u Srbiji, da li je to po tebi... Pa da ti kažem, uvek su sumnjive. Da se na ispravan način dodeljuju ili i dalje postoji? Uvek su sumnjive. Ja nisam neko koji je dobio neku krupnu književnu nagradu, ali daleko od toga da sam neko ko nije dobio nagrade. Znači, i ja moram da kažem da je nagrada je uvek zbog sumnjivih razloga dodeljena i uvek najčešće, ajde da se ogradim, najčešće ono što je lično participira u tome. Znači, ako neko iz žirija ne govori s nekim piscem i sve i da misli da je to najbolja knjiga, da je najbolju knjigu napisao pisac s kojim on ne govori, on mu je neće dodeliti ili će učiniti sve da ne bude dodeljeno. To je sigurno. Drugo, isto tako, znači, neke te prijatne veze između žiranta toga, kako zovem ja ove koji žiriraju, neki od njih, naravno ne sve, ima tu časnih ljudi, žiranta i potencijalnog dobitnika se jako reflektuju na mnoge dodele. Također, postoji jedna stvar zbog kojih su nagrade sumnjive, a to je kada se stvore dva bloka u dodeljivanju, pa jedan blok navija za jednu knjigu, drugi blok navija za drugu, i oni ne mogu se dogovoriti, nađu treću, koja nipošto ne bi mogla da dobije tu nagradu inače. Ja znam da je jedna moja knjiga recimo na taj način dobila jednu nagradu koja nije beznačajna, ali sad nemam veze, ajde da te ljude ne kompromitujemo. Ono što je meni bitno je da kad mi dodele nagradu ljudi koji recimo uopšte ne znam, to je lepo. Ali generalno, moj stav jeste da treba vidjeti kako se zove nagrada, po čemu je nazvana, po kom piscu, po kom entitetu uopšte i recimo, sad sam dobio Trnovački rodoslov za Ostatke sveta i to je značajno delo, makar je prepisivačko u istoriji srpske kulture, naravno da mi je drago. Znači, važnije mi je šta nagrada, kako se zove, znači, Solarisova nagrada publike. Znači, publika je glasala, niko nije tu kao po ušima, niti publiku, niti da kupi neku knjigu. Pa da, to su zapravo ti ljudi koje ne poznaješ, a koji su čitaoci. Znači, takve stvari su super. Inače, ja naravno moram reći da imam određenu skepsu prema nagradama, da tu ima nameštenja, da tu ima van književnih kategorija, ako govorimo o književnim nagradama, ali naravno nisam ja anarhista koji veruje da bi trebalo razoriti društvo, i koji, a priori, možda kad sam bio punker, kad sam imao 20 godina, možda sam bio u tom nekom fazonu, ali generalno mislim da treba dobre tekovine društva unapređivati u nešto što bi bilo podnošljivije za svakodnevni život, za sve ljude. E sad, znam da si, mislim, što bi bio oduševljen što je Bob Dylan dobio Nobelovu nagradu za književnost. Ja volim Boba Dylana, pa prosto ne mogu da ne budem pristrasna sada. Ali, rekao si da ima bolje poezije i da je on... Ali njegove činjenice da su njegove pesme mnogi prepevali i da... Jest, sve je to činjenje, sve i Hendrix i razni. Ali, o čemu se radi? Ja bih rekla i neke poeme potpuno. Jest, ali mislim, Bobu Dylanu je trebalo, ako je već trebalo ići sa... Možda nisam shvaćen najbolje. Ima tu uvijek nijanse, ja pitanje šta... od izjave ugleda svetlost dana. Znaš sama kako to ide u novinama. Mislim da sam pogledala jednu emisiju nedavno gde si to izjavio, da, ali nije to ništa bilo, mislim, ne u negativnom toliko kontekstu, nego prosto da smatraš da postoje ljudi koji su više zaslužili tu nagradu. Apsolutno. Znači, mislim da ako je trebalo obuhvatiti koncept rock poezije, da je Dylanu trebalo dati pre 30-40 godina. I to se slaže. Da, to se slaže. A ne 2000, ja sad ne znam više koje, možda 15-16, evo. Tako nešto. 2016. Ja sad ne znam da li je to i da li je to bio neki trenutak možda politički ili neki drugi, ne znam. Hoću da verujem. Hoću da verujem da je to bio trenutak političkog traženja i da je on opet neka pozitivna kolateralna žrtva, znači u smislu da je dobio Nobelovu nagradu tada. Ja, znači, bio bi za to da dobije Dylan, ali mnogo ranije i da
se zna da se time lomi led u pogledu shvatanja šta je to sve književnost i poezija, onda on treba da bude ledolomac mnogo ranije. On ili neki, mislim da ima bolji rok poezije takođe, ali... A on isto imao problema u mladosti sa tim političkim delovanjem i sa uvek na drugoj strani. Sve je to okej. Dosta je tu progona bilo. Samo mislim da su oni njega pokušali da iskoriste na način da mu daju u nevreme kao neka nagradu, vrsta kao neki otprilike, pa možda i to da, ali ono što je po meni važnije sada reći jeste da sam ja zaista oduševljen činjenicom da je Peter Handke dobio Nobelovu nagradu. Ja odavno ne verujem u Nobelovu nagradu. Naravno, jako dobro znam šta je potrebno da bi neko dobio Nobelovu nagradu, ne tripujem se ništa. Znači, treba čovjek da je preveden na najmanje 20 jezika, mislim na knjige, od kojih su engleski, ali ne ono kao kad Bajac uzme u Beogradu da štampa na engleskom, nego zaista na anglosaksonskom području da bude knjiga prisutna pisca i na švedski mora da bude preveden. Plus na 18 jezika, sve korektno, tek onda i uz neku političku agendu poželjno, donedavno je bilo, može da se nada, iako ga preporuči neka kredibilna, da kažem, organizacija, neki PEN, neki, šta ja znam. E, ali ja zaista nisam, ja sam mislio, Handke je još jedan veliki pisac koji je zbog, ili zbog političke ravnodušnosti, ili zbog političke apartnosti, u ovom slučaju političke apartnosti, neće dobiti Nobelovu nagradu. Ja sam zaista oduševljen činjenicom, a rekao se oduševljavam, da je Peter Handke dobio Nobelovu nagradu za književnost. Zašto? Zato što je to jedan od najvećih živih pisaca. Zaista, Golmanov strah od penala je revolucionisao pripovedanje u savremenom romanu. Užas praznine, koji sad se, ne znam kako se prevodi, kao beželjna nesreća, nešto, ali užas praznine mi se sviđa, ako ne znam nemački. To je revolucionisalo govor o majci na način da je užas praznine korak dalje od stranca Kamijevog, koji je meni jedan od omiljenih romana. I, s druge strane, znači, postoji čovjek koji je bio potpuno kontra branio Srbe i gde je moglo i gde nije moglo. Sa tom pomalo i sinjarijom Soldatskom Miloševiću na sahranu i branjenjem ovog Milanovića, tu je zaista pretirao. Ali dobro, treba ga razumeti, on je kontraš od početka, a osim toga, ako se neko bavi biografskom kritikom, kao kontrolnom instancom, a ne kao osnovno tumačenje, on će znati da Bastard uvek ima tu sklonost ka kontri. Znači, ja sam čitao jedan izvanredan doktorski rad jedne Slovenke na katalonskom jeziku o Bernhardu i Handkeu kao ljudima koji su zbog toga što su bili Bastardi morali biti kontra od početka. I prosto, ja sam poverao ponovo u Nobelovu nagradu kao u instancu koja, bilo je dobrih odluka, moj jen, šta ja znam, ono, nespornih, ali Handke je bio najveći probni tu pion, da kažem, u tom smislu, a pali su na Nobelu, pali su Borges zbog političke ravnodušnosti, Bernhard zbog ekstremizma političkog, možda i Pavić. Razni pisci su pali koji su zaslužili djelovanjem književnim, a on je dobio. To je uteha meni ovako kao čitaocu pre svega, jer pre svega ne može čovjek biti pisac, a da pre toga nije čitaoc. To je kao kada bi, tu ima sad gomila ovih nekih 200 i nešto romana domaćih, mislim, iz regiona, da se ne lažemo, oni uvećavaju broj iznina, tako što zovu i ove iz regiona, sve istomišljenike i tako pune broj, ali ima jako među njima nekih ridikula koji napišu roman da ništa nisu čitali. To je kao kad bi Bilder išao gladan u teretanu i umire od gladi, a dizao, ne znam, 180 kila iz benča. To je nemoguće. Dopadaju mi se te tvoje komparacije uvijek. Shvatit ću se na trenutak na roman Beograđanke. Evo, ja se sjećam kad sam ja kupila taj roman. On je obišao krug, ono kao nekad bombonjera, znaš ono, pa se vrate vlasniku. U katastrofalnom stanju sam je dobila nazad. Znači, koliko su ljudi, opšta pomoma je bila za tom knjigom, nije mogla da se nađe u jednom trenutku i tiraš sav rasprodat. I to samo govori koliko su ljudi željni otprilike takvih tema. Ali i roman Ostaci sveta jeste izazvao, opet kažem, to je sada reč o istoriji, dakle, jedan novi pristup, kako bih ja rekla, istoriji.
kroz činjenice. Naravno, ljudi mnogo ovde na ovim prostoru, čini mi se, i ne znaju o stvarima koje su desile. Prvo ne znaju ni koliko je mrtvih bilo, ne zna se tačan broj. Ne. Stalno se ovaj, sa tim brojkama nekako, ne znaju, recimo da je dosta Roma stradalo, evo to stalno hoću da pomenem u ovoj emisiji, zato što se taj podatak zaboravlja. Na primjer. Pa, evo da prozgovaramo malo o tom romanu Staci sveta. Jako bitno, gde mogu da pronađu čitaoci, recimo odavde, ovaj, pa, stare Pazove, ukoliko im je... Znači ovako, ukoliko im je jeste zaista tražen roman i to je, to je utoliko veći, mislim, značajniji podatak što je manja izdavačka kuća u pitanju. Ja sam prosto procenio da Staci sveta nisu za Lagunu. S kojim ja nisam, naravno, raskinuo ono, nego prosto, ako budem imao nešto što je nekako prilagodljivije Laguni, ja ću to ponuditi. A Staci sveta su mi za neku manju izdavačku kuću koja se više bavi umetnošću samom po sebi nego komercijalom. Gde je komercijala izuzetak. A Laguna je ipak komercijala. Laguna se također bavi, ima tu jako dobrih izdanja. Ne, ne, to od početka tako. Samo što se manje vidi od ovih komercijalnih stvari, ali prosto ogromna je to mašinerija. Ja nisam želeo, ja sam želeo da Ostaci sveta kao jedan roman koji apsolutno, znači ima novi pristup, koji nije linearan, hronološki, znači čitalac tu nema, koji želi takvu priču, nema šta se malo traži. I ja sam ga ponudio Dereti, međutim, i pored toga, roman se zaista jako mnogo traži i najčitaniji u ostalom Vesnim mjesecima na toj top listi Deretinoj, koja nije, naravno, uporediva sa Laguninom po broju pravotih primjeraka, ali to želi ipak nešto reći. Ipak je tu neki Crnjanski, u tom smislu, bačen u zapećak nekoliko njegovih izdanja, znači, on je tu negdje drugi, treći i neki strani bestselleri u odnosu na Ostatke sveta. Ostatke sveta, prosto ja sam taj roman, možda ga nisam dugo pisao, ali sam ga jako dugo mislio. Ja sam počeo da radim Ostatke sveta kad nisam bio pisac. Znači sam prosto, kad je došao iz stranački sistem, ja sam tada imao 22 godine, na primjer, i od svih stvari koje su zapahnule javni govor, ja sam bio najviše fasciniran količinom zla koje se desilo u Jasenovcu, i količinom potiskivanja toga zla. Zatim sam video da se besomučno zloupotrebljava, što bi se reklo, od strane, to je pasiv koji ne volim, ali ajde sad, ponekad moram ja da ga upotrebim, od strane naših političara koji koriste Jasenovac nekih, samo kad treba neke bilateralne probleme izazvati ili pristati na njih, ali nikako nema, znači nekako nema softvera čitave priče, znači nema sagledavanja čitave priče. Postoje neke istorijske knjige vredne u redu, postoje neke propagandističke istorijske knjige, jako mnogo. Međutim, jako malo proze je napisano o tome, a pogotovo jako malo valjane proze. Sad, ja sam mislio, mi smo kukavička kultura, mi ne smemo da, mi hoćemo da koristimo Jasenovac kad nam treba, za neku polemiku i tako, a inače ne. Međutim, pišući ja sam video šta je problem. Građa je strahovito mučna. Strahovito mučna. Ja sam video izvanrednu novelu Gorana Čučkovića, Jedrine bogova. To je zaista izvanredno. Svaka čast. Vrlo originalno. Međutim, 60 strana. Nije izdržao čovjek. Video sam. Tačno. Nije izdržao čovjek. Nažalost, počevši je, jako mi je krivo što nije želio da bi mogao pričati s njim o tome. A zatim, ja sam imao znači, tu fiks ideju istorijske prirode, a kad sam se preselio bio u Španiju, sačekao me Španski građanski rat, jer je ovdje predstavljen komično, onako, kako kažem, omalovažavajuće i po značaj, i po žrtve i sve. Kad sam ja video koje tu sve finese postoje, potpuno nepoznate, čak i mnogim Špancima, a ne samo nama, ja sam imao dve istorijske teme o kojima sam ja po svom habitusu morao u nekom trenutku da progovorim i potrebno je bilo zdesi korona da bi se meni sad ta gradi, jer sam ja to znači, kratko pisao, ali neke delove jesam već 2004. ili 2005. Imao sam nešto sam i dalje čitao i tako dalje. Uglavnom u jednom trenutku tog mira, što ti kažeš mi introverti, kad se dočepamo mira, to je svog stana ili već gde živimo. Prirodnog habitusa. Tako je, da. Onda se to meni sve lepo sleglo,
a i korona je pogodovala u smislu jako izgodno pisati u doba korone. Zašto? Jer je smrt blizu, a smrt je, nažalost, najveći grejač umetnosti od antičke Grčke. Dobro, to je i Sivarom pričao, kao što je rekao da književnost mora da prekopava po ranama i da iritira. Epo Gilgamešu prvo sačuvano, a književno delo je Epo Gilgamešu govori o smrti pre svega. Znači, meni je žao što ima toliko čitalaca koji u knjigama traže beg. Pa sam dijalog Gilgameša i Enkidua neka pročitaju, onda će se biti jasno. Ali to je prvo, znači to je, nek pročitaju Stari zavet. Znači, to pre nema. Pa to je takva kritika čovječanstva, to je takva antropološka kritika. Pa rekla bih knjige istina, da, to su definitivno knjige istina. Naravno, znači, o tome ja govorim da mislim da ja sam krenuo, u stvari ja sad tebi odgovaram malo i na ono prošlo pitanje, a to je da ja sam krenuo putem odgonetanja onog što je loše, jer to definitivno čini većinu u životu, većinu u istoriji i eto, ako je to problem, ja ću radosno podneti sve žrtve, a naravno da pisac koji uzima takve teme kao što su Jasenovac, pa i Španski građanski rat, mada je to ovdje manje aktualno. Pretpostavljam da si i kritike ima to delo. Kritike su uvek jave ljudi koji nešto više znaju, verovatno. Čudi me, ali tu su do sada izašle 5 kritika koliko sam ja pratio. Sve su mega pohvalne. Ja sam očekivao neke prozivke zbog Srebrenice, zbog Jasenovca, zbog ovo, zbog onog. Međutim, za sada to je ostalo na čarskim pričama. Ali hoću kažem jednu stvar, Jasenovac nije ni toliko popularna tema. U suštini malo ko želi da se suoči s time. Znači, zgodno je ovako za neki kratak prilog u medijima, 3 minuta, pa se pomene, pa se stavi neka fotka i šta ja znam Jasenovca i to, ali malo ko hoće se uhvati u koštac s time. E sad, mene zaista zanimaju čitaoci, ja sam takav čitalac, pa nekako se nalazim sa sličima sebi koji hoće da mrak čovječanstva, porive za mrak čovječanstva otkriju, jer ja mislim to mnogo korisnije nego čitanje radi bega. Znači, radi bega od stvarnosti koja je nejasna. I istorije koja je nejasna. Znači, idemo u nešto još treće što je nejasno. Ja želim da su mi stvari jasno, ne volim maglu. Volim je ovako meteorološki gledano. Mislim, da izađe magla mi se onako seksi, ali magla kao mentalno stanje, to je ono čega bežim. Ja mislim da imam taj koncept već 30 i nešto godina. Ne znam, nije ni Carpenter uspio da se do kraja izbori sa tom maglom. Dobro je to. I dalje se analizira. Ali kad pričamo o filmu, dobro. Ajde sad malo da se vrati samo opet za trenutak na muško-ženske odnose, jer to je izgleda zanimljivije ovde svima. Roman Parter se na neki način bavi muškarcima posebno. Slabi muškarci, kad kažeš slabi muškarci. E sad, da li posljedice, kad smo govorili o ovoj moralnoj devalvaciji koja nas je sve snašla, da li to zato što je 90. godina izginulo dosta muškog stanovništva? Ja prosto moram da postavim to pitanje, jer ispada da mi danas zapravo nemamo potomke od tih ljudi. Pa je to možda, čast izuzetcima, naravno. I onda gledamo muškarce koji se plaše, koji žive u svojih, kako ti kažeš, 40 sa mamama, koji liče na žene, da mi ne zameri niko, ali prosto. Ja bih najviše volio da mogu da opsujem, ali pritom sam to nije poželjno ovde. Ne, ali bih volio da mi objasniš ovako, gdje su nestali pravi muškarci danas u Srbiji i šta žene da rade i šta je s onom statistikom na jednom muškarca. Dogovorili smo se, diskursu biće ovo teški eufemizam. Na jednom muškarca 7 žena. Biće ovo teški eufemizam što ću reći. Znači, dobro, to je nešto što se dešava u svakoj poraženoj naciji, ratno poraženoj. Pri čemu su u Srbiji izgubili, ja računam tako, mislim da rat u Bosni nije izgubljen, ali da je izgubljen u Hrvatskoj, Sloveniji, na Kosovu i od NATO-a. Znači, to je 4,5 rata izgubljena. Već to nosi neku nesigurnost muškaraca, čak i oni, čak i ako ima pacifista među njima, koji ipak je srpstvo, znači, u nekoj meri poraženo, osim u Republici Srpskoj i osim što se tiče Srpske pravoslavne crkve, koja je vrlo jaka. Znači, tu nije poraženo srpstvo, a možda nije u Crnoj Gori sada. Sad se otkrivaju neke nove zanimljive. Ali dobro, uglavnom je to, znači, poraženo, odatle dolazi jedan deo muških frustracija. Drugi deo muških frustracija dolazi iz ekonomskog poraza. Znači, jer ipak, bez obzira na sav razvoj čovečanstva, ipak smo mi sisari, ipak mi pamtimo negde, možda po arhetipovima nekim neke pećine, gde smo
gdje smo vodili neke žene za kosu i tamo se hvatali s njima o ljubavne okršaje. To sve pamti. Ima i danas nekih ovih žena koje vole to, ovih pa, mazohistički. Pa da, ali ono što muškarac može danas da ima problem jeste da ga lako osude, da je, ako žena recimo kaže, želim grublji seks, i muškarac ga priušti, možda mu se desi da sutra mu kaže žena, sad ću da te prijavim policiji, ako ne, ne znam šta ovo. To je jako opasno. Znači, momci, ne udovoljavajte lako. Žene, budite poštene i eto. Ovo je antifeministički, znači jedan ovaj, ali sad ću malo protiv... Manifest. Da, sad ću jedan maskulini. Znači, muškarci su slabiji. Mm-hmm. Jako to slabi. To je nepobitna činjenica. Nepobitna činjenica, znači jedno iz boratnih poraza, drugo iz bojkarnijskih poraza. I oni se osjećaju nesigurno. Ja sam čitao podatke i uopšte ne su njom u njih, da je između 33% i 66% Srba. A sad, zavisi da li računamo da je impotentan onaj kome se to ikad desilo ili onaj kome se to redovno dešava. Tu su različita merila uzeta. Ja sam čak verovatno intuicijom dolazim, naravno nisam prošao iskustveno da bi znao koliko muškaraca srpskih je impotentno, ali pretpostavljam da je bliže 66% istini i parter jeste roman koji je prvi otvorio, koji je otvorio temu impotencije. Da. Tako je. Slabih muškaraca koji glume mačiste, koji nemaju snage da odglume to do kraja i način na koji neko ko je impotentan, a uglavnom impotencija dolazi iz kao psihosomatika, kao što je uglavnom razne bolesti dolaze kao plod psihosomatike, uglavnom je to nije na fiziološkom nivou, nego upravo na tom psihosomatskom. I Parter ima happy end, on nije najbolje napisan, moram kažem. Ja sam špansko izdanje Partera jako mnogo popravio odnosno na srpsko. Nadam se da ću sameriti neko novo izdanje Partera sa tim španskim, jer taj glavni junak nije bio sasvim izveden, ali da, muškarci su generalno slabi. Ja u ostalom mogu i svoje priče da lično životno evo mogu da ponudim, zahvaljujući tome što sam tvoj sagovornik, a ne nečiji drugo, pa smo spontano došli do toga. Ja recimo sam bio impotentan mnogo pre ovoga svega, ja kad sam imao 20 godina bio sam mnogo impotentniji nego sada. Upravo zbog psiholoških razloga. Šta je problem? Ljudi nisu dobro sa sobom, a upuštaju se. Ako čovjek nije dobro sa sobom, kako će se upustiti s nekim drugim u nešto? To ne može, to bi trebalo da su oboje to dva minusa da daju plus jedino, inače znači, ne može. Da. Znači kako svećom da se traže pravi muškarci, ne može drugačije. Ženama je jako, jako teško i tu sam ja jako na strani žena i žao mi je što nisam u stanju nekako da pomognem većem broju kvalitetnih žena. Pa zato ti ono što, bar piši pa, što eto, treba da radimo. To je jedini da. Način na koji mogu, tražimo, ali da. Generalno znam, jako su slabi muškarci danas. Ja znam jako mnogo koji tvrde da nikad nisu imali peh seksualni u krevetu, znači da nikad nisu imali impotenciju i to, a to je odmah znak da su impotentni u stvari. I toga je strašno mnogo i to se održava i to je zaista komično, taj neki mačizam koji je nezasnovan. Ajde da je mačizam, pa da je zasnovan, da stoji na čustim temeljima, ne znam, teftonskim, ovim, nešto. Nego bez pokrića. Ovo je bez pokrića. Pošto moram da privodim emisiju u kraju, meni je žao, ja bih voljela da pričam sa tobom ovako 5 dana na ovu temu. Tako počeli. A dobro, onda vidim da ti je interesantno, da, drago mi je. Roman o pijanstvima isto je roman koji se meni dopao, pored knjige eseja, moram da pomenem, Kroz glavu, da. Koji se meni eto, lično ovako, jako dopada. Roman o pijanstvima je malo posjećan i na ovaj film Drunk. Ne znam da li si gledao Winterbergov novi sa Matsom Mikkelsenom, koji se isto bavi. Kad smo se vodili vamo iz Beograda, da sam slabo nešto, da sam morao sam zapustiti neke oblasti kao što je rock muzika, kao što je film, nažalost. Eto, čovjek se bavi isto, na isti način kao ti, sličan da kažem. To ću pogledati sigurno. Dolazku nekih saznanja preko alkohola. Pa poenta je romana o pijanstvima, da on, ja bi najkraće rečeno, znači jeste da je to ipak, to nije Henry Millerovska, Bukovskijevska proza ili takva neka, gdje je glavni inak Bohem, Dandy, ovo ono, nego je to kako ide alkoholizam u 21. veku. Znači, to su, moji junaci su japi, oni su uspješni u životu, ali alkohol im smeta ili im pomaže, to je veliko pitanje.
Naravno, znači to je potpuno, mene je interesovao taj neki potpuno nov ambijent da istražim u kojem se pije. Znači, chat pijanstva i dođe do braka odjednom preko Facebooka i ovaj postoga dođe do razvoda isto preko Facebooka, dođe možda do krvne osvete, šta je znam, do čega sve možda dođe. Znači, to je poenta romana o pijanstvima, pisan je jako iskreno, jako iskreno. Tu sam utkao više svojih epizoda nego ono životnih, nego i u bilo kom svom drugom narativu. Obično to negdje, ja sam računao nešto 50-50, ovdje je autobiografsko jedno 60, odnosno na tehnoljetku i 40. I ovaj, mislim da to je jedan roman koji je ispričan iz daha. I roman koji je potpuno pisan utrobno. E sad, on je naišao naravno na, uglavnom na pohvalne kritike, ali boga mi na neke vrlo negativne, na uzdizanje, na osporavanja i to je meni zanimljivije mnogo nego da me svi hvale. Već se brine malo da ovaj roman o Zlati Sveti nije dovoljno dobar, jer previše mi je unifikovana ta pozitivna kritika. Voleo bih neku negativnu kritiku tog romana, makar pisano iz ideološkog ugla, da mi neko kaže što nisi napisao da je u Srebrenici bio genocid, ili da mi neko kaže što si pisao. Bilo nekog keftanja onako javnih, ali ništa pa, poimenice. Dobro, možda je istina ta koja im ne dozvoljava da, da pričaju drugačije. Pa plaća se, stvarno, ovo prvi put vidim da, da se plaše, da se plaše, bez obzira na mrzovolju tog čitavog jednog bloka, oni se plaše da kažu, da pokušaju da kažu nešto suvislo osim toga. Ja sam vrlo otvoren tu polemičar, kada treba, i idem do kraja. To smo videli kad emisije. Idem do kraja, tako da ja sam spreman na fajt, ali bojim se da sam ja neko koji ušao u ring i udara pesnicama u konopce, pošto nema protivnika. I evo, samo ću još za kraj da te pitam. Već smo konstatovali da je dakle, književnost preživela. Čitavo, mislim da je jedina od svih vrsta umetnosti preživela ovaj haos sa koronom. To je pitanje tek. E, ali dosta se čitalo u martu, u aprilu, maju. Jeste. Zaista je porasla ta prodaja knjiga. Ali dostava ono što se ja iznenadila, da, kad sam ušla u jednu knjižaru, neću da reklamiram sada poznatu u Beogradu, u odeljku sa klasicima se nalazila knjiga jedna starla koje se i deklariše kao starleta, dakle ne bude da ja ovdje širim neki govor mržnje. I sad pomislila sam neko slučajno ostavio, međutim nije. Te knjige su pomešane sa klasicima. Piše klasici? Da. Ali su tu i knjige sa njom, znači pored. Da li je sad to neko namjerno postavljanje pitanje ljudima, ali pa, videli smo situaciju na sajmu, videli smo koliko je recimo bilo zainteresovanih. Pa bojim se da je kad to... Kad će se prosto pročistiti taj prostor? Pa mislim to ne ide tako. Zato što, o čemu se radi? Coelho, po meni, je jako loš pisac. Međutim, on je održao interes za knjigu recimo krajem 90-ih. To je činjenica. Znači, bolje je da je Coelho održao interesovanje za knjige nego da niko kao nije... Kao knjige Mirjam, otprilike. Mislim da je Mirjam bolja. Ali dobro. Ali šta se dešava? Onda knjižari prave neke zaista ustupke substancijalne, što mi je žao, ali su mi objasnili da tako mora. Recimo, ja pođem u neku knjižaru, opet da ne reklamiram, tražim među dramama, naravno dramu, očekava tri sestre, nemam kod kuće, dao sam nekom oću. U dramama trileri. Znači, drama, a drama se zna šta je. Šta se znači, dešava sa žanrovima, čitav, da. Promenjen je sve zbog ugledanja na filmove, jer kao najviše pali kod čitalačke publike, kod većine čitalačke publike, ta analogija s filmovima. I ako možemo da što više samerimo književnu, koja je mnogo starija, jer to je mnogo starija umjetnost, i što je posebno, mislim, nesuvislo u odnosu na drame. Prosto drama je dijalog, to je dijalog konstantan. Zna se šta je drama, to je, čak ako hoćemo, starija forma romana. Ona se privolala najnovijoj formi filma da drama, ono što važi u filmu za dramu, da to važi za književnost. Mislim da je to čak mnogo substancijalno gledano lošije nego ovo što ti navela, ali to su najvjerovatnije neki kompromisi tržišni. Ali, šta je dobro u svemu? Ono što si rekla, jeste, poraslo interesovanje za knjigu. Jeste. Ljudi ne znaju kako da ubiju Evo, vreme. Evo, ja sam prvo kupila više nego ikad knjiga u tom periodu. Eto, ne znaju kako da ubiju vreme, a to je zanimljiva sintagma, ubijanje vremena, činjenje nečega bez vremena. A kraj sveta, ali tako? Tako je, tako je. Jeste, ovo su ostaci sveta i
budimo jaki sad i nema nestrpljenja. Ko je nestrpljiv sada, to je već korak ka gubilištu. I bez histerije, posebno kod muškaraca, tako da sa tim zaključim. Da, naravno, materica. Bez histerije, bez panike, strpljenja i razumevanja situacije i što je više moguće dugi ili srednji rok da se ima pred očima, a ne kratki, šta ću sad? To je to. Hvala ti puno što si bio moj gost i nadam se da se vidimo uskoro sa novim temom. Naravno. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijatno večer.